sam tu posla, mogu da kažem, pošto u kazalištu, u HNK-u, znači sam dramaturg na jednoj predstavi koja se sada radi. To je Jesenja sonata Ingmara Bergmana u režiji Ane Tomović, u kojoj glavnu ulogu igra Mira Furlan i Marija Tadić. I sad smo u sred proba, ali eto, ispostavilo se kao zgodna prilika da se prikažemo u Art Kinu i moj film Ničije dijete i da eto ja imam mali susret sa publikom u Rijeci, tako da radujem se tome. Film je 2014. imao svetsku premijeru u Veneciji, na Filmskom festivalu u Veneciji, gde je osvojio 3 nagrade i nakon toga je išao prvo u Zagreb, gde je osvojio nagradu publike, a zatim i na mnoštvo nekih drugih festivala, između ostalog je bio i u Puli, bio je u Splitu i tako dalje. U Hrvatskoj je inače jako lepo prošao, imao sam divne reakcije na film, a sama priča filma je bazirana na istinitom događaju, radi se o jednom dečaku koji je odrastao u šumi sa vukovima, koga lovci pronalaze krajem 80-ih i zatim on dolazi u staroj SFRJ, dolazi u Beograd u prihvatilište za decu da se socijalizuje. Nakon nekoliko godina, 90-ih, počinju ratovi i njega šalju nazad u Bosnu i eto, to je ukratko siže film. To je bio sticaj okolnosti da sam ja saznao za tu istinitu priču i negde sam se stvarno vezao za nju odmah. I mogu reći to mi je uvek bilo neko jako uporište, to što je istinita priča u pitanju. Tako da je to meni bilo veoma važno, a s druge strane možda mi je bilo teže u tom smislu, pošto sam radio igrani film, da se odvojim od te istinite priče i da na neki način dam neki svoj lični pečat toj priči. Ono što sam imao iskustvo do sad i što mi je veoma drago, to je da gde god sam išao sa filmom, ljudi su doživljavali, imali vrlo slobodne asocijacije o tome koja je poruka filma. Negde ja ono što zaista mogu da kažem, da sam želao da ispričam da prenesem na filmski ekran, znači jednu sudbinu jednog dečaka koja je zaista tragična i koja nažalost govori o tom nekom apsurdu naše prošlosti bliske. U Rijeci se fenomenalno osjećam. Ja sam u Rijeci, mogu reći, sada prvi put, u stvari sam prolazio kroz Rijeku više puta, ali sada prvi put za stvarno. Inače sam mnogo vremena provodio u Rovinju i u svom detinjstvu, a i kasnije, prošle godine sam tamo isto dobio nagradu za scenariju, baš za film Ničije dete, nagradu Mirko Kovač. I negde, znači, stvarno jako volim Istru i negde ovde osjećam taj duh koji sam osjećao u detinjstvu i u Rovinju i negde mi je to onako... Puno mi je srce.